Ja znam da će puno ljudi, političara iz Beograda, dolaziti naravnih dana ovde u Smederevo da vaše glasove traže da bi ih odnali sutra u Beograd. Kada budu došli, tražili vam glas. A pitajte ih šta ste vi nama doneli u Smederevo i šta ćete nam doneti. Pa onda glasajte za one koji su nešto za vaš grad uradili.